dobrodošli, dragi gledalci. Danas mi je velika čast i zadovoljstvo da se nađem sa mojim sagovornikom Dadom Polumentom kod njega u Novom Sadu, u njegovom novom studiju koji, mogu vam reći, je jako, jako impozantan. Danas ćemo popričati o raznim temama o koji ste nam i pisali i pitali nas da ga pitamo, tako da... Dado, hvala. Hvala što si nas ugostio. Znamo da si zauzet prkoglave. Hvala vama što ste došli i drago mi je da ćemo popričati malo danas vezano za sve te neke teme koje zanimaju. A pravo ti kažem, mnogo zanimaš ljude. Mnogo pitaju o tebi i pišu vam. Drago mi je da je tako. Vidim da ti život u Novom Sadu i tekako prija. Da. Tu je novi studio. Ajde mi malo reci o ovom studiju. Znam da si pravio neko vreme i da to jesi zadovoljan na kraju kako je sve ispalo. Pa jesam, hvala Bogu dragom. Ja sam napravio za sebe najviše onako jedan prostor u kojem mogu da radim, da budem kreativan i da ne gubim vrijeme po tim odlascima do studija i da imam neki tajming za koliko moram da završim i nekako dobio sam jednu slobodu što se tiče kreativnosti. I s druge strane sam mnogo dublje ušao u tu priču i kao kompozitor i kao tekstopisac i kao jedan vizionar generalno tog novog projekta. Zbog toga me dugo i nije bilo što se tiče albuma. Iskreno, u to vrijeme korone sam napravio godinu dana, zapravo pre korona sam napravio pauzu što se tiče nastupa jer mi je bio potreban odmor posle 22-23 godine. Sam morao malo da odmorim iskreno jer sam mnogo radio, zaista nisam imao vikend slobodan i onda se potrefi korona te dve godine, tako da sam ja 3 godine odmorio, a zapravo sam radio na novom projektu onako danonoćno što se kaže i pripremio sam zaista nešto jako dobro i smatram da svi ljudi koji me vole i prate da će imati u čemu da uživaju naredne 2 godine. Ne, jednu nego 2. Pa ja moram našim gledalcima sad, pošto se samo od sebe nametlo ta tema, da otkrijem ekskluzivu, a to je da za 20 dana izlazi tvoj novi album koji je, rekla bih, dugo, dugo očekivani album i da tvoja publika prosto, verujem da si zatrpan pitanjima o novim pesmama, o novom albumu, ajde nam nešto malo više reci o tome koliko ti smatraš da je okej. Biste pozvani. To jest pozvani ste već na promociju, tako da ne mislim, glupo bi bilo sada da otkrivam šta će se desiti i šta će sve onako izaći. Želio bi da to bude iznenađenje za sve ljude koji me prate, tako da mogu samo da najavim nešto najbolje od mene, zaista. To je nešto najbolje do sada. Najbolje što do sada, da. Da, zaista. Dobro, to stvarno obećava. Kad ti to kažeš, verujem da. Dugo godina sam radio na ovom projektu i smatram da sam zreo za jedan novi nivo, za novi level. A kaži mi koliko dugo radiš na ovom projektu, tačno pa, kažeš. Evo, najiskrenije ti kažem, pored svih singlova koje sam izdavao u tih 8 godina, ja 8 godina album nisam izdao. To znamo. Da. To znamo. Od albuma Ne dam ja na tebe. Da. Tako da... Dobro se spremiti. Da. Mislim, ta pesma je i dan danas jedna od najslušanijih, definitivno. Ne, imao sam ja dosta dobrih pesama i posle toga i... Da, znamo, i s obzirom na pauzu. Neko ko napravi pauzu 3 godine, nema ga, ne postoji više. Ali zaista ja sam zahvalan svim ljudima koji me vole i prate i traže. I zadnjih 2 godine sam počeo da nastupam i mogu vam reći, osjećam se kao da, ne kao da nisam pravio pauzu, nego kao da sam... Sada je popularniji nego u ono jeku najveće popularnosti. Toliko me ljudi nekako, valjda su se uželeli. Da. I mislim da me nekako na ljubav čak i više vole nego tada kada sam bio onako najpopularniji u zenitu popularnosti. Ali drugačiji si bio tada. Pa jesam, drugačiji si sada. Jesam, rekla bih da te je porodica, ljubav, da te to sve inspiriše na neki poseban način, ako se ne varam. Evo, naravno. Reci mi, prosto da li, s obzirom i naziv albuma, da je po ćerkici, na koji način te porodica inspiriše da stvaraš? Vidi ovako, mi smo svi stvoreni u paru. I smatram da bi se jedan čovjek smirio u potpunosti, jedan muškarac, da mu je potrebna žena. I da ja do 33. godine sam bio uznemiren, da kažem, i lutao sam što se tiče ljubavi i tačno se osjećalo pored svega toga što imam i što stvaram i što radim, da mi nešto hvali.
falila mi je ljubav, definitivno. Fali mi ljubav. I to kad mi je ušlo u život, onda sam se kompletirao ono, iz više uglova. Dobio sam i dve ćerkice, napravio studio, počeo da radim mnogo dublje nekako na sebi, ne samo što se tiče fizičkog izgleda, nego i duhovnog i ta ljubav koja mijenja čovjeka onako iz korijena, promijenio sam i navike i komplet okruženje i sve ono nekako da. Dobilo svoj smisao. Tako da ja sada zaista zračim nekom drugom energijom i gledam nekako dosta zrelije na sve u životu. Biće i ovaj poruke mnogo dublje i zrelije za razliku od svih prethodni pesama, iako su i one bile dobre, mislim da sam dosta onako stariji što se tiče ovaj, i toga i smatram da zaista će ljudi ovaj, imati da čuju nešto i da čuju i da osjete nešto što do sada nisu osjetili od mene. Imam utisak da pojedini izvođači kada se skrase pored neke žene, nekako to im oduzme na popularnosti. Kod tebe to nije slučaj. Tebe žene vole, bio ti u braku, ne, bio da, to je prosto nevjerovatno. Znaš kako sam ja to gledao? Od uvijek sam gledao ovaj, da me vole zbog toga što radim. Ne dobro. Zbog toga kako ja izgledam. Previše si skroman, ali dobro. Iskreno da kažem, uvijek sam to tako gledao i ja sam na poslu uvijek bio primeren i nikada nisam to koristio u ne znam kakve svrhe i uvijek sam bio tu u obliku jednog umjetnika. Tako, koji... za tebe se nikad nisu vezivali neki skandali, nikad te nisu povezivali ni sa kim, jednostavno, nikad ništa. Ja volim da pevam, da. Volim da pišem, volim da komponujem, volim jednostavno da tu neku umjetnost i zaista je to najviše što me zanima sa te strane. Što se tiče ljubavi, ja imam ženu svoju, imam djecu, imam porodicu, imam prijatelje i to je meni ono... Tvoj krug koji ti je dobro. Pa ne, nego mislim šta ti više treba od toga. Da. Ako tražiš nešto više od svega toga, možeš samo da izgubiš to što imaš, mislim. Čini mi se da je Ivona izvukla najbolje od tebe. Jest, i da, definitivno. Čini mi se, ako se ne varamo, 2016. ste u braku. Da. Kaži mi, čime te osvojila i na kraju krajeva da ispričaš našim gledalcima kako ste se upoznali? Pa Ivona me osvojila bukvalno sa svakim svojim gestom i pogledom i pričom i razmišljanjem i nekako, to je, ja mislim, sudbinski da, susret. Sreli smo se u Novom Sadu, u jednom lokalu gdje sam ja izašao prvi put posle ne znam koliko godina sam. Ne znam da li sam ikad u životu izašao sam zapravo da popijem piće kod jednog druga DJ-a i onda sam je video s leđa onako, a u to vrijeme sam ovaj tražio sam djevojku za spot Talija. I kada sam vidio tu njenu ljepotu, automatski sam povezao sa tom Talijom i ja sam zaista ušao u priču sa njom vezano za spot i tu smo razmijenili brojeve i tu je ona mene gledala kao sad ono, kao šmekera neko koji će da... Ali zaista sam je gledao za spot i nismo mogli nikako da se uskladimo, da se nađemo, popijemo piće, da se ispričamo, da je objasnim ovaj, o čemu se radi. Koje su tvoje namere za to? Da, a to isto večer sam dao reditelju spota njen kontakt i oni su se čuli, oni su se sve izdogovarali, ja to nisam znao. Ja sam pokušao 2 mjeseca da je dobijem, da popijemo piće, da joj ispričam sve šta je kako. Međutim, ona je, ne znam, mene nekako drugačije doživljavala. Ali Dado, možeš sad nama da priznaš kakve su tvoje namere u tom momentu? I evo, ja ti kažem opet sad, iskreno i najiskrenije, bile su mi namere za spot Talija. Okej, okay. Znači strogo profesionalno. Strogo profesionalno, jer je ona toliko meni bila lijepa, a ja sam tražio... Jesu stvarno mnogo lepa žena, jedna od najljepših supruga, pevača, ja mislim na čitavoj strani, zaista, svaka čast. Ima neku posebnu ljepotu, da. Kao Talija. Eto, ta Talija je sreća neka i u njoj sam vidio to i baš sam samo... Iz tog razloga želio pričam sa njom vezano za to. Međutim, posle ta 2 mjeseca mi iskrsne pesma Za tebe uvijek bit ću tu, s kraja svijeta ja ću doći, ovaj, gde mi mijenjamo režiju. I meni se toliko ta pesma svidjela da sam ja u jednom momentu ono, prekinuo kompletnu tu neku priču i rekao da hoću tu pesmu prvu da izdam, pa tek onda sve ostalo. I opet je ona bila u priči.
opet je ona bila u priči, kako se zove, ali s tim da nismo mogli da se vidimo ta dva mjeseca, ja zovem Milicu i kažem joj da totalno ćemo kontru, aj ćemo, sad ćemo neku crnu curu, znaš, ovako on kaže, ne ludač, ti treba samo da je pokupiš u Novom Sadu, doista mi smo sve dogovorili. Sa kim se dogovorila sa Ivonom? Jao, brate. Jel ti bila frka malo? Pa ne da mi je bila frka, nego sam ja ono se iznervirao kogo ne mogu da je dobijem da popijemo piće, razumeš? A već u priči za spotka. A oni se već sve dogovorili kao. Ispadam ja malo ono... Da. I onda kad smo otišli tamo, sve je bilo profesionalno, zaista. Baš onako profesionalno Ivona je... Da li misliš da imala predrasude u tebi? Pa jeste sigurno. Kao i svi ljudi što imaju predrasude o javnim ličnostima, dok ih ne upoznaju, mislim... Eto, možemo pretpostaviti, mislila je šmeker, on će tu na... Verovatno, eto, svidjela sam mu se, ali kad je shvatila, ko si ti u stvari? To isto večer, kada smo završili snimanje spota, kada se sve to završi, kada smo se rastavili, tada se rodila neka emocija, tada se javila neka hemija između nas, jer zaista smo odradili to perfektno. Ona je toliko lagan saradnik i mene oduševila, podsjetila me na mene. Da. Jer ja nisam upoznao u životu... Savjetljiviju osobu koja je bukvalno, tako je lagana, kao da nismo snimali 15 sati, bukvalno. Znaš, ono, nekako me oduševila sa tim stavom, s pogledom, sa ozbiljnošću, sa profesionalnošću, baš me oduševila i ja sam bio iz fazona još za jedan spot da se ona pojavi. Znači, i tek kad smo počeli da radimo drugi spot, tada su se javile te neke onako dubinske neke... informaciju o ljubavi, o I koliko vam je trebalo da mi smo posle 10 dana počeli da živimo zajedno i nismo se razdvojili do dana današnjeg, bukvalno. Ali svako zaslužuje takvu ljubav, složit ćeš se. Slažem se. Ja smatram da nas je Bog sve stvorio u takvom paru, da svako od nas ima svoj par. Svako ima neki par, ali... Da, ali treba da ga pronađe. Da li si dovoljno srećan da ga pronađeš? Ti si naravno, hvala Bogu, ima tu sreću. Jo, ja sam mislio da sam najnesrećniji čovjek na svijetu što se tiče ljubavi majke. Složit ću se s tobom s obzirom da, eto, da kažemo, nemaš ti neku burnu prošlost u smislu da su te povezivali sa... ne znam, hiljadama, stotinama devojaka, ali si imao neke kao turbulentne momente. Imao sam iz krajnosti u krajnost što se tiče ljubavi i nikako nisam mogao da nađem tu sredinu, neku koja, kako da kažem... Mogu izvini što prekidam, da kažem da si ti išao iz krajnosti u krajnost. Pa da, to kažem, da. Kod mene ti je sve u životu bilo crno ili bijelo. Sad sam dodao malo zlatne. Tako je, treba, da, zlatno ovo pređuje. Čovjek se traži, čovjek se uči dok je živ, zaista je. I kad nađeš ljubav. Ja smatraš da je sa Ivonom ova stvar do kraja života? Jeste, zaista. Mislim, da. Jeste, ja svim srcem to osjećam i želim da bude tako i srećan sam iskreno ono prvi put u životu da mogu da kažem ono dubinski. Pa eto, i na toj pesmi sam ja napravio recimo taj intro. Svako od nas je poželio mali milion puta da bude dubinski srećan onako u dubini duše. Kad srce udara je kao bube, nešto tako, ne znam, došao sam ti kažem da te volim i da sam konačno srećan. To je bila najava za pesmu Za tebe uvijek bit ću tu. Da. To sam osjetio tada, to nije bilo u pesmi, to sam ja napisao srce, pred pesmu. Da. Tako da već od tog momenta ja ono osjećam da je to i da da kreće ono zaista prva prava ljubav moja. Znači nije ti bilo potrebno dugo da je ubediš da si ti taj, da kažemo. Pa, stop. Ok, samo moram da pomerim, zato što iz profila mi se malo snima, pa... Aha, ok. Možeš ti kako god. Dođi ti malo ovaj. Dobro, to može. Evo kad Ado bude spremno. Izvinjam se. Samo to. Može. Evo ja moram da konstatujem da je ljubav nekako... Jesi krenuo da snimaš? Izvinjam se. Ja moram da konstatujem nekako da je ljubav ili inspiracija ili demoralizacija za svakog umetnika. E sad kaži mi, da li ti bolje stvaraš kada si srećan, što bih rekla da je u tom slučaju tako, ili kada si tužan?
Joj, to je jako dobro pitanje, jako onako periodično. Recimo na početku ljubavi, od te velike sreće i od tog nekog zadovoljstva, ja sam nisam imao potrebu da stvaram. Nisam imao potrebu da pišem u tom nekom, kako da ti kažem, nisam bio inspirisan toliko muzikom koliko sam bio inspirisan životom. Da. Već kasnije, kada god bi uhvatio nešto pišem, pisao sam 10 puta bolje nego ovaj pre. Pre je preovladavala neka tuga i iz tuge se pisalo. Iz tuge se stvarno jako dobro piše, jako se dobro stvara i mnogo je iskrena neka ta emocija. Ali čovjek kad piše iz sreće, ja mislim da je to nešto čarobno. A kaži mi, na primjer, pesma Fali mi ljubav. Eto. Ja? Da li si napisao kad si bio u totalnom downu? To nisam ja pisao. Ne, to je pisao Goran Kiridžić. Aha. Tu pesmu i Ljepšu od noći, to je pisao jedan dečko iz Priboja. Ovaj, isto jedan dečko koji nije pisao pre mene ništa. Ozbiljno. Da. I tako da udari da, hit. Da, mnogo me voli taj lik i mnogo dobro ima, piše. Ima inspiraciju, vjerovatno, jest, u tebi. Jeste. Voli i mene i Šaka i ovaj, ja sam mu pričao da želim neku, kako ti kažem, neku priču originalnu, iskrenu, kao ne okreći se, eno je, to su recimo moje riječi, ili bez nje mi se kući ne ide, ili ona je ljepša, ali da bude nekako ljepša, da ne bude najljepša, nego da bude ljepša od, i onda on kaže od noći, razumeš. Ali mislim, to je tako dobro, neke, da, zvučalo, da, zaista. Da. E sad kad spomenuo svog ustrica, da. Ovaj, jel planirate vi nekad onakav hit Ljepše od noći da nešto pa to se uradite? Ne, to se ne planira, da, i ne ponavlja, da. Hoćete ikad neku obnoviti saradnju? Pa hoćemo sigurno, što da ne, mislim. Ovaj, muzika i postoji za te neke saradnje. Ja sam uvijek pristalica više dve energije od jedne. Tako da uvijek mi je nekako kad se ukrste neke energije i glasovi, da to mi bolje bude nekako. Više mi ima smisla nego sam čovjek kad nešto ovaj stvara. Ali opet, kako kažem, kada se desi neka dobra stvar, kada se desi dobar tajming za nešto, što da ne? Što da ne? Slažem se. Da. Evo, rekla bih za tebe da si ti prošao od trnja do zvezde. Znači, krenuo si taj svoj zvezdani put, ja. I, ovaj, i nekako mediji kao mediji, svašta se nešto i pisalo, nikad to nešto nije ni bilo dorečeno što se tiče tebe. Jel si ti neko koji je nekako svojim timu uvek se trudio da zadrži, nisi neko koji išao i, ne znam, pričao o nekim teškim periodima što se tiče svega što su mediji pisali. Kaže mi, koji te je naslov najviše pogodio koji si pročitao o sebi? Pa iskreno ti kažem, ne pogađaju me ti naslovi. Uopšte. I nemam. Pa uopšte me ne pogađaju zato što ja sam uvijek bio iskren i uvijek sam ovaj svim novinarima rekao onako kako jeste. Kada su me pitali bilo šta, ja sam konkretno, iskreno i jednostavno odgovarao, tako da nikada nisam imao neke, kako ti kažem, da ja sad na kontu naslova živim, tugujem ili budem srećan ili pravim karijeru. Ja sam svojim hitovima, svojim nastupima, svojim ponašanjem i postojanjem došao do svega toga. Nisam sigurno preko naslova, tako da me ti naslovi nešto i ne dotiču. To je tako kako jeste i to je, mislim, nema šta. A mora da postoji neka laž koju si pročitao u medijima od sebi koja te nekako baš pogodila? Ma, više me nasmijala nego što me pogodila, iskreno ti kažem. Ti si taj tip kog to da, ne smeje. Pa da, kao da mi je majmun ukrao 500 eura. I to je bilo? Da. Gde, negdje? Na Tajlandu. Da. Ti ukrao majmun? Nije. Kao ja sam mu dao. Jo, strašno. A kaži mi, ovaj, evo, moram da te pitam i to, pošto si ti uvek bio veoma obožavan od strane ženskog pola, da li ti se u tvojoj dugogodišnjoj karijeri desilo da neka obožavateljka pokuša ti smesti neku aferu? Pa nije, iskreno. Ne. Ne, boga mi. Ali ti nisi ni taj tip. Pa nisam ja taj tip. Ne, mene više vole i doživljavaju kao brata ili kao nekog lika koji je onako prizeman i jako dobar, nego što me gledaju sad kao nekog šmekera, u smislu sad nekog, ne znam, nija zavodnika.
A recimo, tako, kroz novine izbori, se čekaj, plasira ne, skroz neka, da, druga napad, priča, da, druga da. Priča, ali kad me čovjek upozna, daleko sam od toga, razumeš, možda više sam čovjek, porodičan ti žena? I više, pa ne znam, mislim, to je kompliment naravno kada te voli ono 90% žena tako i kad je. Su lude za tobom tako i to je, sve, ali ja sebe ne vidim sad kao takvog nekog lika, razumeš, ja sam više tu zbog muzike. A meni interesuje kako je Ivona uspela da poraziti se. Ma Ivona je legenda, ona je iznad svega toga. Tako. Iskreno, jeste, Boga nije mi. Imala bukvalno nikakvu ljubomoru, ništa. Nije zato što ja ne dajem povod za ljubomoru, razumeš. Tako je, razumeš. E pa to je u stvari dobar odgovor, tako ja. Je, tako je, tako to je. Je. To. Ove, a kaži mi, ove, evo, ja moram da te pitam, jedna stvar, pošto ja stvarno tebe jako ogotivim i slušam te od kad si se pojavio i volim tvoje pesme i pratim tvoju karijeru i pratim svaki zapravo intervju koji ti daš, ovaj, ne mogu da sakrijem to da sam zaplakala stvarno kad si pričao o svojoj sestri. Da. Sve nas je to pogodilo. Ovaj, kaže mi, kako je tvoja sestra? Kako, pa. Posto, kakve su neke prognoze? Postoji li tračak nade da ona može sutra, neko bolje sutra da... da ovaj, nažalost ne. Nažalost, i takva je situacija sa cerebralnom paralizom gdje odumiru te moždane ćelije i gdje je, može samo da bude gore, ne može nikako bolje da bude. E, sada nema ni sad neki tajming koliko takve osobe mogu da žive, s obzirom da je moji roditelji stvarno paze i vode računa o njoj, ne znam, da. Ono, zaista su podredili život njoj i mnogo, mnogo brinu o njoj. Da. A i od Boga joj je vijeka, iskreno ti kažem, to jednostavno, svi doktori su rekli da te neke operacije koje ona imala, da to ne bi čuveni sportista preživio. Znači, to je veliki čudo novac. Jedno. Bila je i po mjesec dana u komi i nevjerovatno nešto, ali kad Bog da života, to je nevjerovatno tako nešto. Tako je, ali je sve to jako tužno još više jer je to sve se desilo greškom doktora. Jeste, greškom znala, doktora, koji jeste. Koji su dali pogrešnu injekciju, jeste, ili tako, jeste. I upopastili život. Jeste. I da li ste vi ikad došli do tih ljudi koji su to radili? Pa jest, mislim, to je mali grad Bijelo Polje, je, znali smo mi to. Ali šta sad da pravimo? I šta su oni imali da kažu gore? Pa ne znam, zaista ja sam bio mali, mislim, znam. Ja mogu samo da vam kažem to što sam čuo od mojih i ovaj, to su teške stvarno i teme i situacije da. I najgore i najteže mojim roditeljima zaista bilo od početka pa sve tako, do kraja. Svaki. Da. Ali šta da ti kažem, ja vjerujem da u nekom drugom životu da su to rajska djeca i tako da su je. To osobe tako koje mogu samo nekako dobro da donesu. Pošto ja nisam došla danas da te rastužujem, nećemo više da pričamo o tu temu, vidim da ti nije lako. Ovaj, hajde da skrenemo temu na nešto onako malo, da kažem, veselije, a to je estrada današnja. Kako ocenjuješ da se estrada promenila od vremena kad si ti estrada. Počeo da, do dana današnjeg? Pričamo sad i o izvođačima i o ovoj new wave ovoj muzici. Kako gledaš ti na to? Kako Dado Polumenta gleda, na primjer, na trap? Pa, ekstra, iskreno ti kažem. Sviđa ja volim sve to. Pravce, da. Ja sam uvijek, ja sam pobornik uvijek tog modernog, tih promjena, tog nečeg što se dešava, kako ti kažem, da ne bude samo jedan stil ustaljen i... Ne znam, volim voliš da miješam. Voliš inovativnost u muzici, jeste, volim da. Inovativnost, ne samo u muzici, nego generalno u životu. Volim sve to nešto što je praktično, jednostavno, dobro. Ti to, sve što je dobro, ti to odmah čuješ i vidiš logično. Mislim, znaš, niko nije bez veze sad tu napravio posao što se tiče tih novih, ako pričamo o Vojažu, Nućiju, Relji, Devitu, Breskvici, brutalni su, iskreno. Da. Meni se to sve kako treba. Sad, što bi ja, recimo, neke tekstove, malo mi se ne sviđa što svi vulgarnost, ponavljaju. To. Ne samo vulgarnost, nego poruke koje šalju. Svi su sa Rolexima, svi su na belom, svi su s džipovima nekim, mislim, to sve klinci. Ne znam, ono... Jel smatraš da to zato što si roditelj i jer znaš da negdje imaš dve ćerke koje ne, nego, zato što slušaju sam tu muziku čovek, u nekom momentu? Zato što sam čovek koji zna šta se dešava i kako se dešava. Razumeš? Šalju pogrešne poruke omladini.
Ne, ja svoju djecu vaspitavam, ne može on vaspitavati moju djecu, mislim, nije mi zbog moje djece, nego generalno zbog poruka omladine, zbog tih klinaca od 10, 12, 13, 15 godina koji se svi lože na te neke priče, razumeš kako, o čemu oni pevaju, pričaju, a sami, ne sami oni, nego, mislim, ko živi takve živote, da se nalažemo, mislim. Misliš, klinci danas ne shvataju da su pola tih stanova stanova dana, da su automobili stanova, rentani. To ništa nije njihovo. Tako i ništa je. Nije, da. Razumeš, i sve je, kako da kažem, na neki način fake, razumeš, tako fake je priča. Da. Ja sam više pristalica, misliš da ja nisam mogao da se bavim sa tim i da nisam mogao da pevam to isto i da budem sad u trendingu i da budem ono, mislim, znaš. Ali tvoja publika nekako ne bi pa to možda ni svarila. Pa to ću ti kažem, zamisli, pa ne, nego pa ne bi mogao sad recimo Dino Merlin jedan da prezentuje. Tako je, da peva o Flexu na Rolex, na nešto, pričam. Mislim, bilo bi baš onako. To ti pričam, brate. To ti pričam. Pa da. Mislim, taj mali vojač znači, peva o Flexu i, na vodi, ono, svi znamo je. Da pije vodu. I znamo da se ne drogira, znamo da to ti pričam, da pa zašto onda šalješ takvu poruku omladini, brate, razumeš? Jasno. A milion klinaca će da traži Flex, razumeš, i da se iz Flexa i da, ne znam ni ja, ono, to mi je nejasno jedino, ali generalno sam pristalica novog zvuka, tih novih, da kažem, inovacija što se tiče spotova, što se tiče tih saradnji sa internacionalnim nekim imenima, što se tiče, ono, smatram da zaslužujemo neki korak dalje, ono, a to su ti mladi momci koji mogu, ovaj, kako se zove, da idu korak naprijed. Da. To je isti, izvinim što prekidam, to je isti prelaz kao recimo sa Šabana, Šerifa i tih starih pevača kada da, se pojavio, Lukas. Eto, ajde Lukas, pa posle ja, pa sad tako posle je. Mene oni i uvijek će i posle njih će da dođu klinci koji tako će, je. Razumeš, da nastave ono, ali samo bi, eto, mislim, nebitna je moja priča generalno, ali ja da se pitam, samo bi apelovao na te poruke koje se šalju. Tako je. Da bi tako, mogli da budu dosta, ovaj, dosta pametnije. A da li što tebi bitniji tekst ili bit neke pesme? Pa, bitniji je tekst, definitivno. Da. Tu šalješ poruku. A ne računaš na ono kad smo bili klinci i slušali stare, neke strane pesme? Sve u redu. Pa nismo znali engleski i kao pevali smo, nismo znali. Ok, ali me pita šta je bitnije. Po meni je bitniji tekst. Tekst. Da, ali je podjednako bitan i bit i produkcija. I produkcija vokala. I kompletna taj vizual, i spot, i slika, i reklama, i tako sve je to povezano. Marketing je danas postao, da. Nažalost, jedan... Sve je povezano. Da. A koga bi ti, evo sad kad bi te pitala, izdvojio od ovih mlađih, da kažem, generacija, ko se po tebi nekako najviše izdvoja? Pa ne znam, iskreno da ti kažem... Mnogo ih je. Jeste ih mnogo, ali... Mislim, s kim bi ti na prvom snimio duet, eto sad kad mislim da je Vojaž tu, kako da kažem, u najvećoj nekoj prednosti, zato što je najmlađi, najzdravije u glavi, da. Nekako mi je najharizmatičniji. Ja nekako mogu vas da vidim u nekom duetu, nekako mogu tebe da spojim. Devica i on, Devica sam i ja, to sam sad skontao prije neki dan, da. Ovaj, i smatram da njegovo vrijeme tek dolazi i da on ima i tu neku... emotivnu stranu, da. Koju ja mnogo više volim, recimo dok je bio i sa Breskvicom i dok su pravili te neke stvari emotivne, tačno su dirali u srce. Odatle i ta ekspanzija za njim i za tom čitavom pričom. Ovaj, sviđa mi se Devito kako radi zaista. Da. Devito isto jedan novi zvuk je donio i sviđa mi se njegov stil. Iza njega znam provereno da je u sportu, da nema nikakvih... Da, on stvarno svoj život krije, e, pa, ono, najspešnije. Ja, ali ja ga znam, duže ga znam i sarađivali smo, on mi je radio i spot i pričali smo o nekoj saradnji, malo onako ozbiljnije i trebao je da čita bi projekat jedan da mi radi. Što se tiče videa, dok je radio spotove. Devito je radio spotove, ne znam da li... Znamo one klipove kad je bez maske dok je još klinac. Da li on radio smo, pola estrade, bre, što se tiče spotova. Da, video. Dugo, mnogo duže nego što da, je video. Da. Ovaj, i tada mi je on pričao vezano za muziku, ali mi je to bilo, mislim, ono... Da, kao...
Ne šta znam. Ti znaš klinac kao? Kupi, šta? O, šta je on radio, Majne Šaci, recimo je radio Stojanu tada. Stojanu i da. Čini mi se Rako Lazić i Stojan, ili samo da. Stojan, nije bitno. Da, da, jeste, jeste. Da, Majne da. Šaci, to je taj duet. Ja nisam mogu da verujem da je on to radio. Čovjek koji radi spotove. Da. Onda mi je on pričao nešto, ali kao to je neki trap, to je ovako, onako, jer ako bi ja baš gotivim sve to. I ovaj, nisam verovao da će da to bude taj devito, razumeš, već. Kad sam čuo šta radi, ja sam možda među prvima koji je lajkovo, recimo, znao sam već da napravi veliki uspjeh, zaista, i evo, potvrdio je to. A da li smatraš da bi on napravio toliki uspjeh da nije stavio onu belu masku? Pa ne znam, iskreno, ja mislim da je to sve... Misliš da naša publika voli malo mističnost? Naravno, voli naravno. Meni se sviđa što je on originalan, znaš, i što ima tu originalnost i što ga ljudi, čim vidiš to ili čim čuješ, znaš da je on. To je najteže danas biti. Svi žele da budu kopije nečije, razumeš? Ako bilo ko napravi sad bilo kakav uspjeh, svi kreću tim utabanim putem da idu. Znaš, treba biti originalan i ja tu skidam kapu, zaista. To je stvari danas najteže. Evo, kad smo već kod originalnosti, evo, moram da te pitam, Jelena Karleuša je izdala dva albuma, Alfa i Omega. Mnogo je osporavana, te kad će album, dugo se čekalo 11 godina na to i sad ih je napokon izdala. Razni su komentari. Ja. Nekom se dopada, nekom se ne dopada. E sad, mene zanima šta Dado Polumenta misli o Alfa i Omega. Pa, iskreno, meni je sama Karleuša Alfa i Omega. Generalno, svaka njena rečenica, svaka njena pojava, šta god da ta žena radi, meni to ima i stila i smisle i mi nju porodično svi volimo. I na stranu smo radili neke turneje zajedno i poznajemo se dugo godina. Sad onako posmatram kao njen kolega i kao jedan čovjek koji onako iskreno će da prokomentariše taj album. Pola mi se od toga sviđa, pola mi se ne sviđa. Ako smijem da pogodim, Alfa ti se ne sviđa, Omega ti se sviđa. Pa više mi se sviđa Omega, da. Kao ali, i Majašo. Jel' tako? Smijem da primetim, da. On je baš stvarno. Tako isto rekao. Bogati. Vidi se ste devica. Nisam čuo, nije, ne znam, nemam pojma. Hoću da kažem, ali poštujem taj tu smelost. Treba imati herca i napraviti to sada, razumeš? Ona je napravila baš taj album, tako kako kažem, jedan za hejtere, a za svoju dušu i pomeranje granica, da. A drugi ono kao na sve što smo mi očekivali. Tako. Ali s druge strane, to je jedan bre ozbiljan projekat. Ta žena mnogo ulaže u sebe i tako je čitav život. Ona ne posustaje, ona je samo jača i jača i bolja i bolja i ja ne znam dokle će to da ide, ali skidam joj kapu zaista, jer ta žena je ono zmaj, pored svega što je se dešava u životu, i umrla je majka, i razvod braka, i svašta nešto pucaju da. Sa svih strana na nju, ali ona je sve jača i jača i ne znam. Ja, smatraš da je ona naša najveća zvezda? Pa za mene jeste, iskreno. Da. Iskreno, baš onako... Ona ti si jedan od redkih kolega koji zapravo zaista... daje njoj eto, sve te komplimente, jer kao što vidimo u zadnje vreme, mnogi osporavaju. E sad, da li ti smatraš da je tu u pitanju neki strah od inovativnosti o kojoj ja, smo mislim malo da je pričali, tu čista ili... ljubomora u pitanju, da. Iskreno. I neoriginalnost, znači da. Svi ti koji sad nešto pljuju Karleušu, druže moje, šta ćeš pljuješ Karleušu koja je izmislila show biznis, ne za nas, nego za svetsku scenu. Nju kopiraju svetske zvijezde. Kim Kardashian između ostalog. Ne samo da. Kim Kardashian, od Lady Gaga do Beyoncé, skupiraju je godinama. Karleuša je svetski projektil, eto tako da kažem. Zapravo ona da nije rođena ovdje, nego možda u Americi, ona bi bila najveća zvijezda na svijetu. Bila bi najveća zvijezda na svijetu. Da. Ali nije isključeno da će i da postane tako to, je. Po meni, tako iskreno. Je, tako je, tako je. Jer ima stila za ne znam, ono, za milion ljudi, iskreno. I sve što radi, bre, ima smisla. I svaka njena poruka koju šalje i sve to nešto što priča ona, kad se čovjek malo zapita, samo što ono, 90% ljudi je naučilo da ide, kažem, tim utabanim putem i nema niko svoje, da, niko nema svoje ja. E, ja volim to kod nje što ona ima svoje ja i što ima izgrađeno mišljenje o svemu. Evo, ja moram da ti pitam, evo, Aleksandar Prijović, ja?
napunila je 3 arene pre 3 dana. Ta cura je stvarno, ne znam šta da kažem. Kaže mi, eto, prosto, eto, nju smatraju da je Cecina kopija, smatraju da mnogo je Ceca veliki uzor i da se to negde ogleda i u njenim pesmama. Da li se slažeš s tim ili smatraš da je ona individua za sebe? Ona je individua za sebe i ona je po meni djevojka na svom mjestu jedna desetka čista što se tiče nje, njenog stila, odabira. Ne može niko da bude čovječ, mislim, to su glupe priče, kopija. Ne može kopija da dovede 3 arene, o čemu mi pričamo? Da. Mislim, kopija je kopija, znamo svi šta je kopija je. Za razliku od originala, onda bi Ceca trebala 30 arena da napuni, mislim, za redom. Mislim, to je van pameti da je Prijovićka kopija nečija. Ona je radila puno na sebi. Vidi se da živi svaki taj ton. Svaka je čast, samo ću to da kažem. I za ekipu, i za odabir pesama, i za nastupe. I imali smo priliku, Ivona i ja, da je slušamo u Beču. Ona cura zvuči identično kao sa CD-a, znači. Da. I to je bolesno bila to večer. Mislim, ja kažem Ivoni, kako je onda kad je zdrava, mislim, jebate, ovo je nerealno. Da, kao bila sam prehlađena. Da, ona peva 3 noći u areni, peva cura kao sa CD-a, ono, bukvalno. Da, da, da. Desetka čista, nemam riječ. Nemam spontan talent, znači. Nemam riječ. I ona i Tea Tajrović su po meni onako dva... Ja, htela sam to da ti pitam, da, za tebe. Dve, ono, dva iznenađenja, po meni, najveća. U zadnjih par godina, iskreno, ono, dvije senzacije, da kažem, jer su napravile zaista ogroman uspjeh i zabole su toliko hitova i tačno se čuje kad je neko umetnik, razumeš? Nije ona pevačica. Tako je. Nijedna tako ni druga, je. To su umetnice za tako mene. Tako, pevaju iz duše i to se vidi. Ma, naravno. Tako je. A kada bi morao da biraš, da snimiš duet sa Jelenom Karleušom, Aleksandrom Prijović ili Teom Tejirović, ali da mora da bude samo jedna, koga bi izabrao? Evo, da se koleginice ne naljute. To je jako teško pitanje, znam, iskreno. Znam. Možeš i da navedeš zbog čega. Tipa, s Karleušom jer bi prošlo najbolje, sa Prijovićkom jer je emocija, s Tejirovićkom jer je energija. Naš kao. Sa sve tri ili ni sa jednom. Sa sve tri ili jednom. Ne znam, sve tri su zaista. To je kao BMW, Audi i Mercedes. Znači, da, ono, bukvalno ne zna se šta je bolje od ta tri auta. Ali ajde, evo, ajde sad, dobro. Ja sam ti postavila teško pitanje. Jeste, preteško je pitanje, preteško zaista. Preteško je pitanje, sve tri, tako je. Sve tri izuzetno ono, poštujem kao osobe koje mnogo rade na sebi, razumiješ? Nisu to samo pesme, tako nisu to je. Samo spotovi, da, da, da. Nisu to samo, znaš i koliko je teško napraviti hit u današnjem vremenu, koliko je teško napraviti tu ekipu, taj tim ljudi, to je zaista ono, da. Samo da čovjek skine kapu, zaista. Svi znamo sve koliko tri... je malo profesionalaca zapravo dostupno, da ne, stvarno slažem se s tobom, to je vrhunski posao i to se i vidi po njihovim karijerama. E sad kaži mi od ovih nekih, malo sam zaprokirala, pošto toliko je dao dobar sagovornik da ja više ne znam šta da ga pitam. A ti, brati, Jesse. A ti, brati, Jesse, pokućivamo je posao, sigurno. Evo, Dado, ja moram te pitam sad, pošto smo malo popričali o inovativnosti u muzici. Da li nešto od te inovativnosti možemo da očekujemo na tvom novom albumu? Znaš kako? Neki novi zvuk. Iskreno, Ja to nisam ganjao sada. Ja sam 20 godina bio inovativan i postavljao sam i rekorde i granice i što se tiče standarda i produkcije i svega toga. Sada sam se možda i vratio unazad što se tiče inovativnosti. Sad sam išao na istinu, na poruku, na emociju, na jednostavnost i na nešto što jednostavno sam ja. U dubini duše, razumeš? Imao sam 20 godina da pravim razne inovacije, da. I iskreno, od ne dam ja na tebe, mi ne treba ništa inovativnije i ništa bolje. To sam hvatao, tu emociju. Ja za tu pesmu nemam ni spot.
to mi je najveći hit u karijeri, da. Možda, razumeš, hoću ti kažem. Jesi nikad razmišljao da zapravo, ta pesma Nema potrebno se povampira, jer je ta pesma hit i dan danas, verujem da na svakoj žurci je puste bar jednom. Ma, strašno. Jesi nekad razmišljao kao da, da čovječe, ajde da uradimo spot? Jesam. Ali zaista bi uradio nešto, mislim, imam i priču, imam ideju za spot koje je bolestan. Imaš i najboljeg modela za spot. Ma ne samo to, nego to je baš onako jedna priča neverovatna. I jedan nastavak neverovatan. Sad evo čekamo taj 25. da vidimo o čemu se radi. Ne, to pričamo za Nedamjana tebe. Ako se nekad desi spot, to će biti spektakl, zaista. Da. Navijamo se. Ali to. Mislim da ta pesma i zaslužuje ovaj spot. Da. Da. Ali kažem, preko toga smatram da ovaj ne treba ja nešto da idem previše. I ne dam ja na tebe je jedna i poruka i priča i emocija u kojoj može svako se pronađe. Kao u pesmi moja je. Znaš, ta pesma je nekako, ne znam, za svaku ljubav ovog svijeta, brate. Da li je to dijete, žena, majka, sestra, znaš. Jasno, da. To su te neke poruke univerzalne koje sam pravio i mislim da će emocija da pobjedi ovdje kada je moj novi album u pitanju i da ovaj ne mogu ja se čaram zaista sa Vojažem i sa Devitom oni i sa Reljom. Ne, nego kažem što se tiče inovacije pred njima, oni su mladi momci, pred njima je taj period gdje treba da prave sve to, a ja sam više emocija i ja sam fokusiran na emocija, na ništa flex. Tako. Ali te pitam, sad kad bi te pitala koja je pesma tvoja lična karta, šta bi mi rekao? Pa, da li ne dam ja na tebe ili nešto drugo? Ne dam ja na tebe i ljepša od noći, ajde recimo. Noći. Da. I evo za kraj ću te pitati jedno pitanje, a to je šta bi Dado danas rekao malom Dadi, ne malom, doduše Dadi od nekih 20 godina. Bi mu poručio? Kako bi mu skratio neke muke? Ne boj se, samo bi mu rekao ne boj se, sve je dobro i sve kako treba. Pa da, to je to. Hvala ti Dado puno što hvala si vama. Tvoje vreme što si nas hvala spremio. Vama od srca.